Prva čudna rubrika, šta bi radije, postavljam baš kretenska pitanja, očekujem trojpec. Neiskrene odgovore. Neiskrene. Vidim kretenska pitanja, trojpec. Brate, ja prvi put sam ovdje. Ne, izvini, ne, ideš pa, čekaj. Nešto mi ne ide. Ne, okej, idemo od seksija. Ne, ne, slobodno, ne, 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 ćemo od mene, brate, jer si neko. Da se najdeš prvak. Trojpec, šta bi radije, imao bujnu kosu i bio šmeker, ono, ko Zdravko Čolić ili ko sad ovo? Pa, ko sad, naravno, brate, mislim da sam i ovako šmeker, ko Zdravko Čolić. Kad bi obrio ove glavne. Što bi rekla, ne pjevam, da. Da, njegov pjevam, da. Jeli, pošto dobro boji si u formi inače. Inače jesam, da. Jel boksuješ? Da. Vidi se. I boksujem i kickboksujem i ovaj... Ne valja se kačati. Povuci pitanje. Povuci pitanje. Povuci, brate, pitanje i promeni. Tako, menja pitanje, a imate čovjeka za Tajland. Da, da, da. Ali bili smo mi na Tajlandu. Ali si bio ti kada je bila ta... Tad nije bio. Tuča, što li smo prepričavali oni Biković, neki Nemci. Nisam, ne. Bili smo je Mičko posle, ovaj... Drugom nekom aranžmanu. Ok. Mičko, kad su već kod Tajlande, evo čudo, pitaš, šta bi radije, pojeo pečenog pacova ili živu lignju? Uf, brate. Pa možda pre živu lignju. Pa živu lignju, brate. Realno, iz vode. Hoćeš s krompirom da ti je... Daj, stavi mi. Ipak ja sam... Čistije, čistije. Uz gorki list jednu živu lignju i malo blitve. Seksi, šta bi radije, da ti izgled odgovara nadimku ili isto ko do sad? A viš kako Mička jedino ne proziva? Nije ovo kako upade bilo iza njega, brate, znaš koji čovjek proziva. Ti si prvi put, on je ništa. Isto ko do sad, da sam malo lepši ne bi manjalo. Brate, to je prava mera, majke. I ti ćeš uvijek, znaš ko, ti gazda Paja treba da otvorite vašu kosmetiku. Za podmazivanje preparate. Možda imate i 20-45 godina, iste, vi se ne menjate, brate. Bibo, šta bi radio da te ortaci iz kraja zovu Biba Smrda ili Biba Slina? Pa da moraš. Pa Biba Smrda. Biba Slina je. Kad si Slina, to je on. To je karakterno osobeno. Tako možda bude ako smrdiš. To je tačno. To je ponožljivo. Luka, šta bi radio? Da moraš da otputuješ bespovratno 200 godina u prošlost ili 200 godina u budućnost? Što ja nisam to pitao? Evo, pitanje za trojpec. Ne, ne. Pa u prošlost. Zašto? Ne znam. Jer bi možda mogo da promeniš budućnost ili ima neki bolji odgovor? Pa ne, možda zato što... Bi bio najpametniji. Bi bio to, bukvalno bio bi najpametniji, rekao bi si kako šta. To. Ali mora da to pitanje malo dublje, ko da li sa ovim pamćenjem sada, kao ja se samo pojavim tamo i ovaj sam isti lik. To već prazilazi ovu emisiju. Ja sam sam vidi. Pa ja sam reditelj. Pliča su, vidite. Dobro, ajde ti sad reditelj, reci ti meni već šta ti u glavi za novi film. Pošto to Tarantino, Keitel. Čemo ovde, Indigo. Ja sam se vraćao taj dan kolima za Beograd i stigle su mi tri glasovne poruke od kolege da dok je on na kućnom odsutstvu da sedimo i da pišemo Crni Cerak priču kao scenariju. Od Blata do Zlata reperska priča. Da, ja sam se bio izložio da nisam mogao čekam da me neko zove budem glavnu ulogu i onda sam rekao sad ću ja napišem sebi film da ću ja da budem glavnu ulogu i onda... To ti kažem, dođe ko tebe postane pevač glumi u filmu, postane reditelj. To je to! Ali stvarno, mislim, ono, odneo đavo šalu i to je stvarno preraslo u ozbiljnu priču koja će ludi da ga pretvori u stvarno formu scenarija i da još nešto ono što on kaže odnose među likovima i ostalo, a mi smo stvarno kostor priče već smislili neki 60-70%. Bravo. Jel nas nećeš zaboraviti kad postaneš slava? Dolazim da te najavimo u novi film, da malo se hvalimo kako ima 100.000 pregleda i slično.